Sta! Fuck! Stani, vidi. Sto kraljom, vidi, stani. A gde nemoj da mi bježi, znači... Izlazi sad iz auta, tako. Aj, mrš napolje. Aj, ovako, op. Pištolj. Gledaj sad kako će početi lik da bježi. Kakav head scene, znači. I veliki pozdrav ljudi, dobrodošli u novu epizodu na mom kanalu. Danas igramo GTA 5, kao što vidite, policija me ganja. Pravi mi problema? Ne, fuck. Vozim unazad sine kome klare. Okej ljudi, ajde da malo igramo GTA 5, kao što sam rekao. Šta ćemo raditi ovdje u ovoj epizodi? Oho, koje auto? Dobro auto, ali neću, mrsko mi sad izlaziti iz ovog auta i ovo je dobro. Ovo je epizoda, znači onako GTA 5 malo zezanje, nismo ga igrali stvarno dugo, tako da ajde malo da zaigramo GTA 5. Također u epizodi ću da pozdravljam vas koji ste napisali, da vas pozdravim i ima vas stvarno puno, ali polako ću ja to pozdravljati ono kako igramo GTA 5, kako se malo vozamo. Okej, evo ga, hajde prvi pozdrav sada napravimo. Ajde, evo sad prvi pozdrav, znači prošli smo kroz crvenu, gledaj šta radimo ovdje. Okej, može. S kim igram? Franklin, okej, može. Znači prvi pozdrav ide za Aleksa Stojković. Da li ovo piše? Joj, sine, ubi me ova svjetlost u oči, ništa ne vidim. Oj, prošli smo ovo 5, tu sam baš htio da idem. Koja auta, bože dragi. Okej, Aleksa Stojković, veliki pozdrav za tebe. Sljedeći pozdrav ide za Luka Kaludžerović. Nadam sam se tako izgovarao. Kako brzo ovo auto ide, uvijek promašim. Čekaj, kud sam ja sad htio? Ne može ovu da mislim, i može, može, okej, idem ovu da, i ne znam stvarno šta je ovo, znam, ali evo, treći pozdrav ide za Nedim Neymar Hadžić, eto znači, pozdrav za tebe, hej, hej, okej, šta sad treba da uradimo, ne znam, nisam, ono sam samo skipo, tako da, ajde, ovako idemo malo da hodamo, okej, dok, zosadna muha. Ok, dok hodamo, evo ga, sljedeći pozdrav ide za Kristijan Stamenkovski. Big shoutout. Za tebe. Šta sam sad rekao? Nebitno. Op, možda zapucamo banderu. Počeo lik da trči, znači, bože. Ok, evo ga, sljedeći pozdrav ide za Stefan M. Tako piše, znači, pozdrav za tebe, Stefan M. Sljedeći pozdrav za... ide za... Gdje još ovaj lik? Okej, ajde idemo gore. Sljedeći pozdrav ide za mog buraza, Nikolu Krstina, znači čestitam na 1k sabova. Gdje idemo čoveče, gdje me vodiš, ne mogu da hodam, noga me boli, znači koljeno, juče kad sam igrao futbala, ganuo sam nogu, znaš koliko me boli, vidi lika dosadno, šta hoćemo se kupat, može ajde. Okej, sljedeći pozdrav ide za Mirzu Ribića, da. Sljedeći pozdrav ide za, ne mogu da pročitam koliko svjetlost udara, Martin Šiljanovski. Jesi čovječ, okej, nadam se da sam lijepo rekao. Sljedeći pozdrav ide za Adnan Grbešić. Da. Ajde da mi odmah odradimo ove pozdrave pa da... Šta da radim sad? PG-18. What the fuck? Okej. Sljedeći pozdrav, gdje sam stao? Sljedeći pozdrav ide za Cristian Ronaldo Mičić. Kakva čast, ej, kad ja tebi čitam ime, znači, gledaj ovo. Okej, sljedeći pozdrav za Srđan Nedeljko. Big pozdrav za tebe. I ajmo dalje, pozdrav za Mirza Bajrić. Također, Mirza Bajrić, pogledaj kad ja čitam tvoje ime, znači, imaš big čast, ono, ekstra. Ajde, dok se ovo ne završi, ajde još koji pozdrav da odradimo, ili možda sve. Evo ga, idemo odmah, znači. Čekaj. Čekaj, čekaj, šta sam ja odradio što sam trebao?
Ou, ou, koji skok, sine. Okej, okay, ulazimo u auto. Ajde još da završimo ova tri... Šta da uradim? Okej. Okay. The fuck? Sljedeći pozdrav, ne vidim ništa ovo. Pozdrav za... Zdravko Štolić. Čekaj vas, ne vidim ovo sine, stvarno. Pozdrav za Zdravko Štolić. Inel Ino Sinanović i Marko Dimitrijević. To je to. Ljudi, znači, veliki pozdrav za vas. Odradio sam napokon ove pozdrave i to je to. Ajde malo sad da igramo igracu. Ste vidjeli ono što je bilo? Ok, nebitno. Šta radimo sad? Pa mogu ja voziti malo. A? Ok, ajde, ja ne znam šta radim, ja samo ovako gledam. A oni su kao neki, možda neka poznata ličnost i ja sam sad njih uhvatio na djelu. Da, na djelu sam ih uhvatio. Ok, šta sad? Smo odradili što smo trebali odraditi. Aparat. Illuminati. Ok. Ja se nadam da je to tu. Mission passed, okej. Paparazzo. D. Tape. Okej ljudi, ja se nadam, dali smo quick dip. Okej, to nismo odradili, ne znam šta, ali ne vezi. Ne znam sad koliko traje ova epizoda, da li da još šta radimo ovdje. Ali ajde malo ovako da unaredimo ovdje ljude. Gledaj sad šta ću raditi, gledaj ovo. Ajmo ovako. Ovako. Ma šta radim, samo postavljam ove naljepnice ovdje na cestu. Ba deba, ovo lizalca nešto se lijepi. Imaš sreće, brate, stvarno ono, ej. Ono, ekstra ti je sreća, svaka ti čast, okej. Okay. Ajde još malo ovdje da postavim. Okej, okay, ovaj baš nema sreće. Ne! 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 E, da vidim sad, kako ovo ja da aktiviram. Ništa, znači ja mislim da bi trebao to ovako aktivirati. Pa ajde da vidimo sad kad dođu peoplesi, da mi to aktiviramo. Ali vidi ko da znaju, ljudi neće niko da dođe. Oj, sad. Ajde, još malo da vas se nakupi. Jao, još je semafor, jaj, sine. Ono, ekstra. Au! Wow, proživio. Nećeš zadugo. Vidi ovo kako je. Okej, ajmo se sad bacit s mosta. Imamo padobran pa možda ga aktiviramo. Op! Oh, crap. Kakav... Motor, ali... Ništa, ništa od toga. Okej, policija nas ganja. Nice, ono, amazing. Jao, nemam ni ovog. Čekaj, možda imam. Imam jednu, joj, sad. Puuu. Pogodio sam ovdje. Kako me lik ubi. Oj sine, znači pokupio me lik ku metar drva, znači ja sam gotov, nema hljeba od mene više. Okej ljudi, ja se nadam da je to, tu vam se Franklin odjavljuje, također i ja. Nadam se ste uživali u epizodi, mada ova epizoda bila onako, ono, namijenjena za pozdrave, ali bilo je malo i zanimljivo stvarno u ovoj epizodi. Tako da nadam se ste uživali, malo i kratka, ali nema veze, u stvarno ne znam da li je kratka, ne vidim koliko tačno snimam, ali to je to što se tiče ove epizode. Mi se vidimo u sljedećoj, a do tada lijep pozdrav, čao!